Dobar dan, dragi gledalci, dobrodošli u još jednu vikendicu. Ovaj vikend u gradu Zrenjaninu definitivno je u znaku tenisa, stoga ćemo mi danas u emisiji ugostiti jednu od reprezentativki Srbije koja boravi ovdje na takmičenju Fed Kupu i tu pitanje je naša Zrenjanika koju očekujemo svakog časa da nam se pridruži Dejana Radanović. Također vidjet ćemo kojim su se sve aktivnostima bavili polaznici regionalnog centra za talente u Zrenjaninu. Isto tako, imali ste prilike da na našoj televiziji čujete tužnu priču Željka Popovića, momka koji je već 3 godine u budnoj komi. Njegov otac danas će ispričati nešto više o njegovom stanju, kao i o tome šta je sve potrebno da bi došlo do eventualnog izlečenja Željkovog. Također, naša kamera bila je aktivna i vredna i ove sedmice na gradskim događajima. I gledamo sada kratak pregled onoga što nam danas sledi i vraćamo se brzo u studiju. Jedna od reprezentativki, teniskih reprezentativki iz Srbije koja ovog vikenda boravi u Zrenjaninu na Fed Kupu u meču protiv Australije jeste i naša Zrenjaninka, i to moja imenjakinja, ni manje ni više, Dejana Radanović. Dejana, hvala ti što si izdvojila vreme i doletala ovdje u vikendicu na kratko. Hvala na pozivu. Kakav je osjećaj vratiti se, odnosno doći u svoj rodni grad, pa još pritom i da igraš, ili da? Da, zaista je fenomenalno opet se vratiti u Zrenjanin. Imam stvarno puno obaveze i treninga i prilično sam uvek na turnirima, tako da nemam vremena da dođem da posetim svoj rodni grad, ali stvarno je zaista divno sad kad se ovako vratim, vraćaju mi se uspomene kad sam bila dete. Da, sad za one koji možda ne zna, jel' tako? Ti si rođena ovdje i odrasla si ovdje zapravo do srednje škole, jel' tako si bila? Da, u stvari do 5. razreda. Kad sam završila 4. razred osnovne škole sam se odselila u Novi Sad. Kad je išlo postepeno, čini mi sad doćemo i do tog perioda, do tvog preseljenja za Novi Sad. Da li možda se sada setiš, a pretpostavljam da te posle novih dana često pitaju novinari, kada si se prvi put susrela sa reketom, lopticom, zašto to baš tenis? Čini mi se da si bila vrlo mlada. Da, imala sam malo manje od 6 godina, znači ajde recimo 6 godina. I živala sam u Maloj Americi blizu teniskog kluba Galeb i to non stop govorim to kako sam uvek jako puno energije sam imala i non stop sam kod kuće onako mami i tati skakala po glavi, tako da im je to onako bilo najadekvatnije rješenje da me usmere na neki sport i da tamo malo potrošim svoje energije. Neče si sportske porodice koliko sam da imala. Moj otac Predrag, on je bio odbojkaš i tako da tako je i krenula ta moja priča s tenisom, eto, slučajno, zato što sam živjela blizu kluba. Zato što ti blizu bio Galeb, jel? Bukvalno smo bili tu na 5 minuta i onda kao, ajde Dejana, idi igraj tenis, malo tamo istroši se, pošto sam baš bila. Kad ne znaš šta će sa tobom, ajde malo idi do Galeba. Da, ajde malo igraj tenis. A dobro, kada ste bi rodila tu ljubav prema tom sportu, je li to bilo odmah ili... Pa znate kako, sva... Mi sva deca tako uzmemo reket u ruke, onako sve je to na početku super, kao jao, loptica, reket, trči vamo, trči tamo. Ali rekla bih onako kad sam već napunila tako možda 11-12 godina, onda sam već shvatila da možda od toga, i tad sam bila dete, ali onako shvatila sam da stvarno volim i da želim možda jednog dana time da se bavim. Da li među vremena to znači da niste trenirala nijedan drugi sport, nego si bila verna tenisu? Da, verna tenisu. E, sjajno. Ko te naučio tim prvim koracima? Trenirala sam kod Gajice u klubu u Galebu, nakon toga kod Vladimira Brnića u teniskom klubu Volte i nakon toga sam se preselila za Novi Sad. E sad, ti si se preselila za Novi Sad, tako upravo zbog tvoje teniske karijere? Preselila sam se u Novi Sad, ima i moj otac je dobio posao u Novom Sadu, tako da... Eto, i njegov posao i moj tenis nekako zajedno nas je odvelo. Bilo je više znakova da treba da se preselite. Više znakova da treba, nažalost. Meni baš sam bila tužna kad sam trebala da odem, ali eto, u tom momentu nije bilo druge opcije. Mi smo jedno, recimo pola godine, putovala sam sa njim, on je ujutru išao na posao, ja sam išla na tenis i onda sam se vraćala posle podne za školu. Tako da, s obzirom da sam imala 10-11 godina, stvarno je bilo dosta naporno. Tako da, eto, preseljenje u Novi Sad nam je bio... Samim tim preseljenje u veći grad, pretpostavljam da ti je donelo, ajde kažem, ozbiljni pristup sportu, evo, u ovom slučaju tenisu. Da, naravno, to jeste tako.
I stvarno je tada, kao što sam rekla, s tih 11-12 godina sam shvatila kad sam ipak otišla tamo, pa drugačije to kad putuješ pa si onako klinka i dete, a onda sam već shvatila da to mora mnogo ozbiljnije da prihvatim sve to. Koji je bio prvi turnir u kom si igrala? Se sećaš? Ne sećam se prvog turnira, ali onako sećam se da sam bila u Somboru, da sam osvojila svoj prvi pehar, treće mesto, 2004. godine, eto koliko sam imala, 8 godina. Igrala sam protiv devojke koja je bila onako za dve glave više od mene i krupne. Ja sam tako bila mala i sitna i onako taj pehar mi je ostao baš onako urezan. Tada si pobedila, a bilo je situacija naravno i kada si izgubila. Koliko ti kao sportistkinji, dobra je tada još nisi bila profesionalna sportistkinja, naravno bilo teško da naučiš da gubiš i da prihvatiš poraz. Jako teško. To je, i dan danas mi je onako teško, ali stvarno u današnje vrijeme sam naučila sam da izađem na teren i da dam sve od sebe i naravno ako nije dan, ipak je i protivnica. Ipak ima nekog sa preke strane, tako da nisam sama i nije sve do mene. Ali i dan danas mi je isto užasno teško onako i boli me kad izgubim i hoću da bukvalno jedem se, ali to je sastavni deo sporta. To nikako ne možeš još da naučiš. Nikako ne mogu. Dobro, baviti se bilo kojim sportom, naravno profesionalno, iziskuje dosta odricanja. Negde čini se da tenis, ajde između ostalih, i prednjači u tome. Također često možemo čuti da tenis može i preskup sport za našu decu, za naše uslove i slično. Koliko u tom smislu su tvoji roditelji imali odricanja da bi se ti bavila ovim sportom? Da, naravno, oni su imali izuzetno puno odricanja samim tim što je tenis takav sport da si ti sam na terenu. I ja uvek govorim da je mnogo zahtevnije trenirati. Naravno, i grupni sport je isto teško. Ne pričam sad koliko je jedan ili drugi sport teži, ali generalno ipak u tim grupnim sportovima ipak si u ekipi, ima vas 10-11 i ako izgubiš i kad pobediš deliš to sa nekim, a u tenisu je to stvarno onako zahtevno. Kad pobediš super, ali ako izgubiš onda si sam sa sobom. I generalno moji roditelji, ipak i majka i otac, oboje su se, kao što sam rekla, relativno preselili u Novi Sad zbog mene. I tako da i sa njihove strane, ja sam im zahvalna stvarno na svemu što su radili za mene. Zanimljivo, koji je to bio moment u tvom životu kada si shvatila da bavit ću se tenisom profesionalno, to je definitivno moj put? Da, pa recimo da sam imala nekih 17-18 godina. A danas imaš? 21 punim, 20 još uvek. Ajde kažemo, pa i nedavno je to bilo, nije tako daleko. Pa pre par godina, eto recimo, da kažem, mogu da kažem pre par godina, ta sam shvatila onako da to stvarno želim. Kao što sam rekla, kad si dete, svima je neka misao želim da budem prvi na svetu i to sve, ali to ipak si dete i nije to realno. Ali da kažem da sam realno uzela u obzir da želim da postanem tenisarka, recimo tako kad sam imala 17-18 godina, kad sam krenula u te profesionalne vode. Šta je to što ti je, ajde kažemo, prelomilo, da to poželiš? Pa ne znam, iskreno razmišljam o tome dosta, ali onako sebe vidim samo u tenisu i ništa drugo ne vidim da radim osim jednog dana da budem teniser, ali ne mogu sad, nikad ne mogu konkretan razlog. Jeste razlog da nisi li tako odlučila i dalje fakultet da upišeš? Da, tako odlučila sam, pošto sam išla u gimnaziju Jovan Jovanović Zmaj, išla sam redovno. I stvarno je bilo jako teško, zato što sam ujutro imala treninge u 7, nakon toga škola, bila sam u međusmeni i onda opet popodne uveče trening u 6, 7, tako da je stvarno bilo jako naporno. Nosila sam knjige bukvalno na trening za kontrolne odgovaranja i tako da sam kad sam završila srednju školu odlučila da dam onako sebi 2-3 godine, da se stvarno onako 100% posvetim tenisu, pošto mislim da mogu stvarno da imam tenisku karijeru, tako da sam odlučila da 100% idem na tenis. Na belu lopticu. Da. Danas si 331. Tako, trenutno si rangirana VTA listi, a najbolji plasman ti je 329. Da, tu negde se da jedan poen mi je samo ispao pre nedelju dana, tako da sam pala za eto ta dva mesta. Kada si prvi put se našla na VTA listi? Pretpostavljam da ti je to važno. Da, to je bilo recimo, mislim, 2013. godine, koliko se dobro sećam. I ja sam krenula, nisam igrala juniorske turnire, što mi je onako bila mala greška. Odigrala sam slučajno jedan seniorski turnir kod nas koji je bio u Srbiji. Dobro sam prošla, ja rekao ajde sad da odigram, da krenem na VTA, što mi je stvarno bila greška jer sam sad iz ove perspektive shvatam da nisam bila dovoljno zrela za sve to što je nosi seniorski tenis. I tako da sam imala probleme jedno 2-3 godine, stvarno nisam bila zrela. I evo sad konačno pre mogu da kažem recimo godinu dana i onako sve je konačno krenulo. Znači nisam da negdje ti karijera krenula u uzlaznom putanju poslednjih par meseci, ajde godinu dana da kažem. Da, godinu dana. Drugi put igraš za reprezentaciju, tako, Srbije. Tako je. Kako ti je ti utisak, ajde da kažemo, kada si sa svojim koleginicama? Da, generalno onako čudno, s obzirom da kad smo mi sami moraš ti da paziš za neke gluposti, da rezervišeš prevoz, hotel i to sve onako ovde sve... Drugi ljudi jednostavno brinu o tebe, tako da je za mene to neki skroz
novi utisak i stvarno, kao što sam već rekla, imamo fenomenalnu ekipu, stvarno 10 ljudi u kome svako odlično radi svoj posao i stvarno onako osjećaš se posebno, ipak je to timski sport, svi zajedno treniramo, idemo na ručak, večeru, tako da je stvarno ovo fenomenalno. Kako ti se dopada eto, naša nova rekonstruisana hala Madison u kojoj vi igrate? Da, odlična je hala, stvarno, ja prvi put imam priliku da igram tako, doduše sad su prazne tribine, nadam se iskreno da će sutra da će biti pune. Tako da stvarno je onako divan osjećaj kad zamisliš da tu sede ljudi i da te gledaju. Stvarno onako neki poseban osjećaj, onako naježiš se. Pretpostavljam naravno veću podršku imate samim tim, motivaciju da igrate pred svojom publikom, a da li je s druge strane veća odgovornost nekako? Ne daj Bože da izgubimo tu, a još posebno ti u svom gradu. Da, veća je mnogo odgovornost svakako. Nekako ne može da se poredi kad igraš za sebe i kad igraš za državu. Stvarno je mnogo veća odgovornost. Da. Ne mogu da te ne pitam da li imaš uzore u svetu tenisa i da li si imala prilike sa našim najuspešnijim svetskim teniserima poput Novaka Đokovića, Ane Ivanović, da razgovaraš nekad? Ja nisam, nažalost, zato što sam, evo kao što kažem, ja sam sad debitant, ali ostale moje koleginice jesu. Ali nemam nikakvog posebnog uzora. Onako, od svake igračice mi se nešto sviđa, ali nemam sad nikog posebno da kažem baš bih voljela da igram kao neka osoba. Da li ima nešto što bih pitala kad bi imala tu priliku? Pa generalno, ovako sad kad me pitate na blic ne mogu da se setim, ali sigurno bi bilo tu mnogo pitanja. Onda nam za kraj ovog razgovora reci, odnosno voljela bi da uputiš jednu poruku svim, naročito mladim naraštajima, zbog čega je dobro baviti se jednim sportom i zbog čega nekad kad nam se čini da treba da odustanemo, upravo ne trebamo. Upravo, to sam ja shvatila u poslednjih, eto kažem, godinu dana od kad mi je karijera krenula uzbrdo, da stvarno kada želiš da odustaneš, da je onda moment kada nikako ne smeš da odustaneš i da bukvalno te linije kad ti je teško, pa sve na gore se računa, a ovo što si uradio kad ti je bilo lako, to se ništa ne važi. Tako da stvarno treba biti uporan i treba biti posvećen ako želiš nešto da uradiš i svakako smatram da treba deca pogotovo da se bave sportom i da ih roditelji usmere na pravi put. Hvala ti puno, Dejana. Svakako želimo ti puno uspeha u karijeri. Hvala, hvala i vama. Eto, čuli smo kakvi su Dejanini utisci, a mi sada gledamo reportažu, odnosno prilog koji je naša ekipa zabeležila upravo na ovom turniru. Prvi put u istoriji teniski mečevi Fed Kupa održani su u kristalnoj dvorani u Zrenjaninu. Teniserke reprezentacije Srbije i Australije odmerile su snage. Na ulazu u kristalnu dvoranu, mere obezbeđenja kao organizacije ovakvog velikog takmičenja bile su na nivou. Prvi meč otvorila je Jelena Krunić, koja se takmičila sa Ashley Barty. Ipak, naša reprezentativka izgubila je rezultatom 6-4, 6-3. Ja sam dala sve od sebe, mislim, danas nisam imala 100% sebe, imala sam ono što sam imala, to sam dala, nije bilo dovoljno, nažalost. Mislim da je Ashley odigrala dobar tenis, servirala je jako dobro, to mi je pravilo veliki problem, nisam mogla da, osim kad sam imala loptu blizu sebe na njenom servisu, naročito prvom, nisam mogla da uradim praktično ništa na njen servis, zato sam imala već pritisak na svoj, a s obzirom da je fizički jača od mene, ja ne serviram toliko brzo, ja sam trebala imati neku preciznost da pokušam da je zatvorim uglove pri returnu, da je serviram u telo, ali nažalost i podloga je previše spora da bi ja mogla ikako da joj ugrozim njeno izvlačenje na forehand. Moja taktika je bila da budem čvrsta pre svega na njen backhand i da je otvaram po forehandu zato što mi otvara polovinu terena, ali nedovoljno brzo, jednostavno kako god ja udarila loptu u većini slučajeva imala vremena i da se izmakne i da istrči, tako da drugačije će biti sutra. Samo eto, pošto je sporo, moram da budem sveža, da budem spremna na duge poene i da ja istrčim ono što mogu, jer neću moći da završim poen u 3 udarca. Publika je bodrila našu reprezentativku, ali je Barty bila dominantna tokom cijelog meča. Zadovoljna sam kako sam igrala. Ovo je bio važan meč za naš tim. Igrala sam vrlo dobro i veoma sam zadovoljna. Bio je težak meč, ali smo super počeli. Bilo je ključnih momenata koji su presudili, ali sam uspela da kontrolišem meč. Imala sam dovoljno vremena da se namestim za udarce. Kad smo došli u Zrenjanin, prošetali smo gradom. Bilo je lepo, pogotovo što smo satima bili u avionu. Videli smo da je Zrenjanin prelep i uživamo ovde. Biće još bolje ako i pobedimo.
U okviru Fed Cup meča između Srbije i Australije u Zrenjaninu, NIS i Teniski savez Srbije su organizovali dvodnevnu otvorenu školu tenisa. Najmlađi posetioci u kristalnoj dvorani u Zrenjaninu imali su priliku da kroz igru i druženje, uz pomoć stručnih trenera, nauče osnovna pravila tenisa, ali i da treniraju sa NIS Fed Cup reprezentativkama Srbije, Ninom Stojanović, Ivanom Jorović, Dejanom Radanović i selektorkom Tatjanom Jačmenicom Jevdić. Pitali smo posetioce zbog čega su došli i šta misle o ovom velikom takmičenju koje se održava u gradu na Begiju. Pratim taj sport od kad je nova krenuo tako da bude dobar. Išao sam i na finale Davis Kupa kad smo pobedili, osvojili i sviđa mi se ovaj sport. Da li ti je možda drago što se baš u Zrenjaninu u našem gradu odigravio meč? Normalno, pošto nikad nije bilo ovako neka manifestacija, mislim, retko je kod nas, pa je baš lepo što je ovaj. Da probamo da budemo objektivni, za koga navijaš? Pa za Srbiju, normalno. Pa normalno navijamo za našu reprezentaciju, došli smo zato što ona trenira tenis pa da vidi kako to izgleda. Da li ste eventualno ranije negde bili u prilici da prisutujete? Nismo. Da mislite da je lepo što se u Zrenjaninu organizuje ovako nešto? Pa mislim da treba bude malo češće, imamo ovu lepu dvoranu pa. Treniram u top spinu skoro 2 godine. Da li ti se sviđa tenis? Da. Ko ti je idol i uzor? Novak Đoković. Da li si ranije prisustvovala ovakvim mečevima možda? Jesam, da, ali ne ovde. A kaži mi eventualno da li neku, da li pratiš inače tenis porodično? Da. I ne spavamo, ono, celu noć gledamo. Ko su favoriti? Idoli, uzori? Pa, Đoković. Pa, došla sam sa svojim klincima prosto da vide, eto, uživo tenis, pošto samo gledamo na TV-u, pa eto, da vide. I jako mi je značajno što je ženski tenis u pitanju, što nisu ovi muškarci. Ajde, ti hoćeš. A kaži mi, da li ti voliš tenis i da li pratiš? Dosli smo da bi gledali tenis i obožavam tenis. Ja nekad gledam sa mojim ocem i poznajem Đokovića i još neke, ali ne znam kako se drugi zove. Došli smo, deca jako vole tenis i došli smo da pogledamo i da podržimo naše ovaj, tenisirke i eto, žele da budu teniseri oni kasnije i to je sve. Da li mislite da je dobro što se ovakvi mečevi od izuzetnog značaja organizuju u Zrenjaninu? Naravno, da. Naravno, pratimo sve i ponosni smo što imamo ovako jednu halu. Evo da ti kažeš meni, momčino, za koga ćeš ti da navijaš ovde? Za Srbiju. A da li voliš tenis da gledaš inače? Drugi poen Australiji donela je Darija Gavrilova, pobedom nad Ivanom Jorović rezultatom 6-2, 6-2. Nakon prvog dana takmičenja, Srbija gubi od Australije 2-0. Preostaje odlučujući drugi dan takmičenja. Svakako, naše tenisarke daju maksimum. Srbija u ovakvom sastavu ima jednu od najmlađih reprezentacija. Zrenjanin je ovim mečevima ucrtana mapu realizovanih i veoma važnih teniskih Fed kupova. Već je više od 2 godine kako Regionalni centar za talente ovde u Zrenjaninu vodi računa, a u isto vreme i pruža brojne mogućnosti edukacije onim talentovanim, najvrednijim i najambicioznijim učenicima osnovnih i srednjih škola u našem gradu. Tako je bilo i ove jeseni, odnosno zime, kada su pojedini učenici boravili u Petnici kao i na Divčibarima. Više o tome, kao i njihovim drugim aktivnostima, čućemo od Roberta Saba, sekretara pomenutog centra. I tu su nam i učenici Anja Stajić, Mila Dabović, Miloš Toškov i Ivan Granić, koji su boravili upravo na ovim kampovima koje sam malo pre pomenula. Dobrodošli svi pre svega u vikendicu. Hvala. Hoćemo da krenemo, Roberto, od vas. Mi smo se negde, čini mi se, leto združili, ili tako isto sa vašom talentovanom decom iz regionalnog centra. Od tada, eto, imali ste par zanimljivih aktivnosti, odnosno kampova. Tako je. Zahvaljujem se na vašem pozivu i zahvaljujem se televiziji Santos koja prati aktivnosti ovaj, Regionalnog centra za talente. Tako je, kao što ste rekli, letos smo gostovali, tada smo absolvirali letnji kamp koji je bio održan na Carskoj bari, koji je bio u našoj organizaciji prvi letnji kamp, prvi takve vrste. Pardon. Ove zime naši polaznici imali su, da kažem, čast i privilegiju da učestvuju na kampovima nad Divčibarama, kao što ste rekli, i Petnici. Konkretno na kampu u Divčibarama je u organizaciji Regionalnog centra za talente Pančevo, s kojim mi imamo odličnu saradnju, pa tako da naši učenici idu na njihove kampove na Divčibare i na leto u Idvor, a njihovi učenici dolaze na naš kamp biologije u Belo Blato.
Tako da tu su u Dičevarama su bila deca uglavnom iz regionalnih centara, to je iz Banata, iz Pančeva, Vršca, Zrenjanina i tako dalje, o tome će više ove polaznice. A Miloš i Ivan su se preko škole naravno prijavili za Petnicu. Mi smo kao Centar za talente tu, naravno, pošto imamo određenu saradnju sa Petnicom, dali svoju preporuku, dali preporuke za njih i pošto je kamp na Dičevarama besplatan, a ovamo u Petnici se participira, tako da ćemo mi učenicima participirati jedan deo ovaj troškova njihovog u Petnici. Misija i cilj Regionalnog centra za talente je da talentovanoj deci omogući što bolje uslove za učenje i razvoj, tako da je i gostovanje na, i učešće na kampovima jedno od tih aktivnosti. Prvo čujemo od njih samih, je tako, koji su učestvovali na ovim kampovima. Uvijek me je zanimalo na koji način selektujete decu koja će biti u Regionalnom centru za talente. Pretpostavljam da ima dosta dece talentovane, pametne, tako uspešne, što bi se reklo, na teritoriji opštine Zrenjanin. Međutim, vi ipak izaberete nekolicinu. Pa tako je, gledajte ovako, najviše učenika smo dobili na preporuku njihovih predmetnih nastavnika iz škola. Drugi broj učenika smo, recimo, na osnovu plasmana, na takmičenjima i tako dalje. Znači, da li uvijek po tom principu funkcioniše? Vi kontaktirate školu, odnosno škola vas? Tako je, i tako predlože je, da, vam da, da. Neke mi smo nakon osnivanja, znači pre dve godine, obišli skoro sve osnovne škole, imamo u svakoj školi ponekad. To su, da napomenemo, osnovnim školama, ali tako, učenici viših razreda. Viših razreda, da. Uglavnom sedmog i osmog razreda. Sedmog i osmog razreda. Sad, uglavnom, već naši polaznici, ta prva generacija su učenici prvih razreda srednjih škola, ali ćemo mi i za njih organizovati pojedine aktivnosti, tako da ćemo ih ispratiti i tu na početku njihovog školovanja u srednjoj školi. Moram da kažem da ipak, znači, nisu u pitanju samo talentovani učenici, nego i visoko motivisani. Znači, oni sami moraju da pokažu htenje, želju. Dobro, verujem da ne bi ostvarili takve uspehe da ne pokazuju sami. Mi mnoge aktivnosti organizujemo i organizovali smo vikendom. Znači, 5 dana ideš u školu, znači, subotom nema odmora, nego prepodne opet dođeš u centar pa radiš, ne znam, zadatke 2 sata ili neke vežbe i tako dalje. Nažalost, recimo, neki učenici također talentovani i uspešni u nekim predmetima nisu uspeli da usklade svoje termine, tako da... Nisu mogli da se odreknu vikenda slobodnog. Nemaju oni slobodne vikende. Pazite, vikendom su i aktivnosti druge vrste, neko trenira neki sport i tako dalje, tako da nisu mogli i jedan broj učenika zbog toga nije bio sa nama, ali ovi što su sa nama su, eto, ja volim da kažem, najbolji, znači oni su... Najbolji, najuporniji, definitivno. Tako je, najuporniji. Da. Ajde, sada i njih da čujemo, da. U centru su... Evo, kod mikrofona kod Anje. Anja, kaže mi, šta je tebi, koliko si dugo sad u stvari već ti u Regionalnom centru? Od samog osnivanja ili koliko dugo si tu? Godinu dana. Šta je tebi za ovih godinu dana, da sad ne osvrnemo se samo na kamp u Belom Blatu ili sad na kom si bila na Dičevarama, šta ti je doneo? Šta je to što si novo naučila? Šta ti je obezbedio? Pa, to nam je dosta... Doneo mi je dosta nekih novosti, nešto što do sada nisam znala, također doneo mi je i nove poznanstva, družili smo se svi. Tebi ne pada teško da se odrekneš nekog slobodnog vremena svog eventualno? Pa ne, ako nešto volite, mislim da treba da imate vremena za to. Tako šta je ono što ti najviše voliš? Koji je to predmet? Definitivno biologija. Biologija, dobro. Da pomenemo da si učestvovala, tako? I na takmičenjima? Da, od 5. do 7. razreda sam išla na takmičenje i bila sam i na republičkom takmičenju. Ti sada završavaš osnovnu školu. Da. Šta je to što bi volila da upišeš? Koja bi to bila srednja škola i kasnije čime da se baviš? Pa razmišljala sam da upišem prirodno-matematički smjer u gimnaziji, a kasnije bih otišla na biološki fakultet. Da, nismo ni sumnjali, tako čim je biologija u pitanju, dobro. Vratimo se sada, odnosno pređimo na Dičevare, jel tako? Tu ste bili, eto, februara meseca. Da. Jel da? Kako je izgledao vaš boravak tamo? Pa uglavnom smo imali predavanja koja su bila zasnovana na tome, na planeti Zemlji, na planeti Marsu, naučili smo neke novosti o neke opšte odlike Zemlje i Marsa i također smo diskutovali o temi da li je moguće boraviti na Marsu i sam kako bi tamo izgledalo. I šta kažeš, je li moguće boraviti? Pa možda jeste, ali ne u skorije vreme.
Šta je ono što se najinteresantnije novo naučila tamo? Znači, čula ti imaš neku zanimljivost da podeliš danas sa nama? Pa, naučili smo dosta toga, na primjer, da se do Marsa putuje 9 mjeseci letelicama, također da koliko je stvari Mars drugačiji od Zemlje. A čime se putuje 9 mjeseci? Pa letelicama. Letelicama, dobro. I, je li to to? Pa da. Prilike što si naučila? Bilo je dosta stvari, ali... Šta je bilo dosta? Bilo dosta toga smo novog naučili. Dobar, a to si odlučila danas ovo da podeliš sa nama. Dobar, da čujemo tvoju koleginicu Milu. Mila, Mila, šta si ti naučila na Divčiberama? Pa dosta toga. Hajde, podeli sa nama nešto. Barem delić toga, evo, Anja je podelila. Pa da, bilo je dosta zanimljivosti koja, na primjer, na redovnoj nastavi nismo imali priliku da naučimo i ovdje smo je dobili. Naprimjer, kolonizacija Marsa je zanimljiva tema. Ima dosta toga što može da se nauči, da se istražuje i to je bilo... Znači, vi ste uglavnom istraživali Mars tamo? Pa, da. To sam mogla zaključiti. Ste imali nekog slobodnog vremena? To vreme bilo je snega, jel da? Pa jeste. Jeste skijali, sankali se ili nešto? Ne, imali smo šetnje popodne, što je bilo veoma, da kažem, imali smo tu priliku i da se družimo sa decom koje su također došlo. Odakle je sve bilo deca? Pa bilo je iz Pančeva i nekih okolnih sela. Mm-hmm. Čuli smo, Anjo, šta bi ti Mila dodala možda? Šta je tebi, eto, ne boravak, odnosno prisustvo u regionalnom centru Zrenjaninu donelo? Pa donelo je definitivno neka nova znanja i također društvo. I ti isto ideš u 8. razred, jel da? Ti ideš u osnovnu školu Dositeja Bradović, Anja, u Žarko Zrenjaninu. Šta ćeš ti kasnije da upišeš? Pa verovatno gimnaziju uopšte. A kasnije, gde sebe vidiš? Za to još nisam sigurna. Dobro, polako imaš i vremena ostalo mi da se predomisliš, dobro. Znači imamo sada momke koji su bili u petnici. Mikrofon je kod Miloša, jel tako? Da. Kako se tebi dopao boravak u petnici, jel si prvi put bio? Da, prvi put sam bio i bilo je veoma lepo i malo naporno, ali to se može sve zanemariti zato što je bilo... Šta je bilo lepo, šta je bilo naporno, reci nam. Pa, naporno je bilo to što smo radili po ceo dan i što smo imali oko 12 sati predavanja dnevno. I a to je više nego i u školi kad ste, jel da? Teže smo stizali da se družimo. Između predavanja smo imali 5 do 15 minuta, imali smo pauze za doručak i malo posle doručka pauza, ručak i večeru. Čekaj, se meni čini su oni imali žešći tempo nego devojke na Divčiberima. Da. Petnica je poznata po tome da nema slobodnog popodneva, nego su i popodneva puna aktivnosti, predavanja. Slobodnog vremena smo imali više posljednjeg dana kada smo radili prezentacije na osnovu pojmova koje smo dobili da radimo od njih. Pored toga što su nam predavali, smo imali i sami da istražujemo. Dobro, i šta je to što si ti novo istražio, saznao, naučio? Ja sam kretanje molekula u gasovima više istraživao, ali pored toga smo koristili, i pored svih tih predavanja su neki odlazili u petničku biblioteku da čitaju nešto o nečem još što ih zanima, što inače nemaju toliko prilike i nemaju toliko dostupno svude. I mogli smo da pričamo dosta sa mentorima i starim saradnicima. Dobro, bi volao opet da ideš? Naravno. Dobro, a da čujemo sada, ti inače ideš u prvi razred gimnazije, je li tako, Zrenjaninske? I Ivan, učenik elektrotehničke škole, Nikola Tesla, u Zrenjaninu isto prvi razred, je li da? I si ti po prvi put? Ne, ja sam bio na letnjoj naučnoj školi 2015. godine. Dobro, tako da si ti negde znao šta da očekuješ sada ili pak nisi? Pa očekivao sam nešto, ali tempo je bio mnogo jači nego prvi put. Imali smo mnogo manje slobodnog vremena, ali smo ipak stigli da se sprijateljimo sa drugom decom. Po čemu ćeš ti onako pamtiti boravak definitivno u petnici ove godine? Pa nas da će biti još, tako da ovaj neće biti toliko posljedno. Dobro, ali ovaj boravak tamo, ovaj posljedni? Pa ne znam, sve ukupna atmosfera tamo i to koliko se razlikuje od klasične škole i način na koje nam je znanje pruženo, to je ono što ću najviše pamtiti, definitivno. Eto sad kad uporediš upravo to neko znanje koje stičeš u srednjoj školi sa onim koje si imao prilike sada da stekneš boraveći u petnici, koliko se razlikuje?
Razlikuju se dosta i znanje i kako se zove način na koji mi dobijamo to znanje. Pogotovo što nam Ne bi volao da uvek dobiješ takvo znanje u svojoj srednjoj školi? Da takav pristup imaju i nastavnici da, svi tamo? Da, ali to je malo teže s obzirom na to zbog kakav je u srednjim školama, mislim u svim školama, i zbog broja dece i jednostavno nije lako postići. Da, teže ostvarivo. Teže ostvarivo, da. Ali u petnici, osim što su nam davali znanje, davali su neke stvari da nam samo zagrebu po nekoj površini i da nam daju ideju da mi dalje sami dolazimo do tih informacija. I li to činite sada? Da, to činimo sada. Dobro. S obzirom da svi ste vi fenomenalni, odlični učenici, zanima me, eto, boravite i boravili ste i u petnici, zanima me koliko s druge strane nalazite negde slobodnog vremena ovde, kada ste naravno kod kuće, kada nemate nikakve obaveze za taj društveno-socijalni život. Jel imate, jel se može sve postići kada se hoće? I škola, i dodatne edukacije, i sport, i druženja i slično? Pa može sve, ako se dobro organizujemo, možemo sve da postignemo. Da li ste vi aktivni na svim tim poljima? Jesmo. Dobro, a kolega će da kaže? Da, naravno. Aktivni smo na svim poljima. Dakle, bavite se i sportom, imate vremena da, i da se družite ili izlazite. Sportom, druženje, škola, učenje i pored toga još stvari koje me zanimaju u oblasti nauke. Sjajno, sjajno, zato što sam htjela to i gledalcima da pokažem da kao divan primjer ovu mladu decu da se može sve postići, jel tako, kada se hoće. Hvala vam puno što ste govorili danas i za vikendicu. Roberte, šta je to što vam sleda, odnosno vašoj deci sad predstojećeg proleća, odnosno leta? Pa da, evo, ja ću samo ukratko da navrim par stvari. Prvo bih morao da spomenem i da evo javno čestitam mladom Matiji Stanišiću, učeniku 6. razreda osnovne škole Dositej Obradović, koji je osvojio prvo mesto na državnom takmičenju iz fizike. To je zaista velika stvar. Na čestitke i naše. Da, to je zaista velika stvar. Dugo nismo imali pobednika na državnom takmičenju i nadamo se da će on takođe u budućim godinama doći i u Centar za talente i da će mu pomoći da... A i doći ovdje u emisiju, ali tako, zajedno sa vama, da. Druga stvar je, ovog vikenda je državno takmičenje u istraživačkim radovima koji organizuje Regionalni centar za talente Bor. Centar za talente Zrenjanin nije konkretno pripremao decu za to takmičenje, ali na inicijativu osnovne škole Žarko Zrenjanin i direktorke Ivane Bošnjak, sa kojom stvarno imamo sjajnu saradnju, oni su se samostalno prijavili i 5 radova njihovih učenika je prošlo na to takmičenje i ovog vikenda oni, znači, učestvuju na državnom takmičenju istraživačkih radova za osnovce i tamo predstavljaju svoju školu, ali i grad Zrenjanin i Centar za talente Zrenjanin. Sjajno. Izdvojio bih još samo 2 stvari, znači letnja IT škola, ponavlja se, to je aktivnost koja je započeta prošle godine. Gledat ćemo da ove godine organizujemo 2 grupe, to je u saradnji sa Tehničkim fakultetom Mihajlo Pupin i drugi kamp Carska bara Belo Blato koji nas očekuje ovog leta, pa negde krajem leta da se opet, ako Bog da, vidimo ovdje. Svakako, nastavit ćemo da pratimo i dalje vaš rad. Hvala vam puno svima što ste danas bili u vikendici. Hvala vam. Pre nekoliko dana održano je veče fotografije u klubu Kafemat. Naime, Jovan Njegović Drndak, fotograf, dodelio je diplome svojim polaznicima kada se između ostalog diskutovalo i o upotrebi fotografija na društvenim mrežama. Fotografija govori više od 1000 reči. Fotografija je umetnost. Danas, da ne bi izgubila smisao, u ekspanziji tehnologija, a samim tim i društvenih mreža, važno je negovati je i stvarati nove umetnike. Zrenjaninska škola fotografije upravo je to imala za cilj. Polaznici, njih 11, dobilo je i zvanične sertifikate. A odakle ljubav prema fotografiji i koji je razlog pohađanja ove škole, pitali smo Ivana Lenđera. Pa, ja mislim da to ima malo veze i sa porodicom, zato što mi je mama se bavila fotografijom kao mlađa, tako da verovatno ima i tu nekog udela, ali... I kroz ta putovanja i na takmičenjima mojim plivačkim, tako da jednostavno ne mogu da kažem sada trenutak kada sam to shvatio, nego jednostavno eto, to se tako malo po malo formiralo u neku strast, ljubav. Pre svega sam htio da naučim nešto više zato što sam toliko proputovao i jednostavno sada gledam sve te fotografije koje sam napravio, tada su loše u odnosu na sada
koje radim i ovaj, jednostavno mi je krivo što nisu bolje i iz tog razloga sam jednostavno hteo da naučim nešto više o tome. O čemu se to govorilo i šta je to što morate da znate o fotografiji, rekao nam je predavač u ovoj školi Jovan Njegović Drndak. Fotografija je prvenstveno zanat, morate da savladate neke osnove. A taj umetnički izraz i ono što imate u sebi, znači talenat, on se razvija i vremenom i praksom i prosto on jednoga trenutka izraste. Znači ne možete da očekujete da jedno drvo donese plod ako niste obrađivali njivu ili ako niste radili na tome da se to desi. Tako i sa fotografijom, jer fotografija zaslužuje ne samo u Zrenjaninu da ima mesto koje pripada, nego u svakom kraju ove naše države zaslužuje da ima i klubove i ljude koji prezentuju našu zemlju na najbolji mogući način. I naravno da vide i one greške i ono što nije dobro i da budu na neki način kritika ovoga društva. Imali smo prilike da vidimo i film pod nazivom Umetnik i senke, producenta Milorada Đokića. Zapravo na svetlost dana i iznosi našeg jednog od najvećih laboranata na svetu, koji je naše gore list, Voja Mitrović, koji je ceo svoj život posvetio radu u laboratoriji i izrađivanju crno-belih fotografija srebronitratnih od najvećih svetskih fotografa 20. veka. Film se pre svega bavi vojnim životom i radom. Ovaj čovjek nije bio dovoljno poznat kod nas. Zahvaljujući našem filmu, poslednjih godina o Voji se više čuje. Fotografija je važna, dokumentuje sve ono što možemo zamisliti. Vraćena su neka prošla vremena. Foto Savez Srbije podržava sve aktivnosti koje produžavaju život fotografije i bore se za njene prave vrednosti. Da pokušamo da sačuvamo kvalitet fotografije, zato što je on jako poljuljan. Znači, fotografija nije bila nikada toliko prisutna koliko je danas. Sve prisutna, ali ta lakoća sa kojom se fotografije prave prosto upućuju na tu neku stvar koja nije dovoljno dobro sagledana i imamo, da kažem, društvene mreže i sve ono što daje pogrešnu sliku o kvalitetu fotografija njenih autora. Zanimljivo je da je crno-bela fotografija uvek u trendu i upotrebi. I do nje se danas stiže lakšim putem, kroz aplikacije i filtere. Ipak, nemojte zaboraviti da je svaki moment jedinstven i neponovljiv i da nema reprize. Fotografija nam upravo to omogućava, da ga ovekovečimo. Bili profesionalac ili ne, fotkajte, beležite drage trenutke i oživite ih svaki put kada vam je to potrebno.